Ja otiši on tu. Da bar treba bilo tako. Čel si to? Pozitivno. Da. A bi imaš i tu svaki komentara. Kako bi bilo dobro? To su malo šiljki predugi. Ja, ali sve zavisi o tome kakva je kora. Gledam, voće turi. Ne, uopće tim kupci. Jer bo zapelo ne bi dalo isto, onda bo zapelo ne bi pola grana bi gledalo. Nek bo slobodno. Ja kaj to znači kaj zveze? Pazite na sam glavu. Ide! To! Ajde Boki, oža! Je! Pustio kajer. Stegni se ga malo.